Evo ovdje smo u Beogradskoj ulici, dužina ulice negdje oko 130 metara. Nastavak samo onog posla koji smo u 2016. imali. Znači da vas podsjetim, krenuli smo Cerska ulica, Kađinešina, Tanasko Rajić, Kragujevački oktobar, deo Jastrebačke, odnosno sukak u Jastrebačkoj ulici. Znači sve su to ulice koje smo ovoj godini radili. Evo sada ovdje je Beogradska, bit će ih još do kraja godine ako nas vreme posluži. Znači jednostavno pokušavamo da svake godine dođemo do onoga što znači otprilike 3 km zamene vodovodne mreže. To smo radili svake godine, nastavit ćemo da tako bude i dalje. Menjamo i one ulice tamo gde imamo česte kvarove, menjamo azbe, znači jednostavno hoćemo da našu vodovodnu mrežu podmladimo. Malo se trkate i s vremenom sad, s obzirom da dolaze sve gori i gori dan. Ako posmatramo financijski, mi smo naš godišnji plan već ispunili, gledano financijski, ali naše želje su da uvek i uradimo nešto preko plana. Znači ovo jeste malo trka s vremenom, ja se nadam da ćemo do kraja godine imati još lepog vremena. Kad kažem lepo vreme, to je svaka temperatura koja nije daleko ispod nule i da nema previše padavina. Znači imamo još dosta do vremena da uradimo, kažem, neke stvari, ja sam već neke stvari najavio, moramo da završimo posao u Velikom selu, hirofarsko postrojenje, znači već je slučajno na struju, očekujemo ovih dana da to pušće u grad, hoćemo u Trnjani da uradimo dva sokaka, znači zamena vodovodne mreže, ima još dosta toga što se radi, ovde u gradu nas čeka Niška ulica, možda još poneka, tako da, evo kažem, ja se nadam da ćemo ovih možda mjesec ili dva koliko ima do kraja godine uspjeti da uradimo i ono što je čak možda i preko plana. Ovo je glavni vod, radit ćete kako vi to kažete i prelaze? Pa jednostavno usvojili smo jednu praksu kada se radi da osim glavnog voda menjamo sve, mi ste malo prepomenuli ulicu Save Kovačevića, tamo se ne menja glavni vod ili glavna cev dobra. To mi je sljedeće pitanje. Upravo tako. Ovde ćete raditi i prelaze, tako? Radimo i prelaze, radi se sve, znači kompletno, želimo kada... Za svaku kuću? Za svaku kuću, kada izađemo sa ovog posla da znamo da smo za narednih 10 godina rešili probleme. Save Kovačevića vidim, to je spojeno, Bane Kostić mi je rekao da čekaju da vi završite da bi oni krenuli. Save Kovačevića mi ćemo praktično sutra završiti, tamo radimo samo prelaze. Glavna cev je dobra, to je livena cev, metalna, radimo znači samo priključne vodove, tu smo imali česte kvarove i mi ćemo to praktično sutra završiti taj posao. Koliko ja znam, sledi u ovoj godini uređenje trotoara, a sledeće godine će biti potpuno asfaltirana ulica Save Kovačevića, tako da eto, i to je ulica koja je praktično u centru grada, mislim da će dobiti i lepši i funkcionalniji ovaj izgled. Kad završavate ovu ulicu? Zavisno od vremenskih prilika očekujemo za možda 10 dana da ovo bude gotovo. Počeli ste priču o selima, da je zaokružimo. Pa ja sam pomenuo par sela koje ćemo u ovoj godini, nadam se, raditi, ako to vreme je ovoj dozvoli. Stalno se nameću neki novi problemi. Evo, juče smo recimo imali u selu izvor pucanje cevi, azbestne cevi. Mi smo tamo zamenili deo vodovodne mreže, mislim, čini mi se nekih 200 metara na ulazu u selo. Nameće se da u nekom planu za sljedeću godinu stavimo izvor, znači dešavaju nam se to isto i u selu Gnjilan, znači ima još dosta posla i kada su u pitanju sela i očekujemo da do kraja godine krenemo sa onim razgovorima, a još tri sela su podnijele zahtjeve da budu u sistemu vodovoda, znači Belopolje, Stanišenje i Činiglavci su na listi čekanja, s njima ćemo napraviti one zajedničke komisije i nadam se da krenemo da radimo.